Darko Lazić ide u vojsku da se konačno dovede u red. Folkeru je stigao poziv za rezervni sastav Vojske Srbije, a on poručuje da jedva čeka da obuče uniformu. Pevač koji jedva izvukao živu glavu u posle saobraćajke u oktobru 2018. godine, veruje da će posle obuke biti kao nov. Dobio sam poziv za rezervni sastav vojske, baš sam se iznenadio. Nisam služio vojni rok, tako da nisam ni očekivao poziv, ali se ne bunim. Meni je to super. Jedva čekam da odem na tu obuku da me malo dovedu u red. Taman da se naučim da je to disciplina, kaže Darko za Informer. Bez obzira na to što je poziv na obuku koja traje svega 7 dana, Lazić razmišlja da pravi veliki ispraćaj. Moraju najbliži da me isprate kako doliko je, tako da ću sigurno praviti ispraćaj.